Starački domovi, spas za nemoćne ostarele roditelje ili sramota dece. Da li je ovakav vid zbrinjavanja jedino rešenje onoga trenutka kada nam roditelji ostari i onemoćaju, kada im je potrebna stalna nega i pomoć, kada im nisu potrebni samo nežan dodir i malo tople supe, već kateteri, boce s kiseonikom i gomile raznih lekova? Ako će im biti bolje i ole nego da su sami prepušteni i da zavise da li će neko od komšija otići im po hleb, mleko ili tako, a ovamo će imati bar kakvu takvu, onda opet sam ono za to. Kako je to gledanje ako idu na posao i dođu uveče, a to je u nekoj fazi kad treba stalno, pa onda bi prihvatila šta ću. Ako možete da ih vi sami čuvate i pazite, naravno, to je uvijek bolja solucija. Jedno ako nema nikog, onda znači mora bolje da ide u dom nego da misli ko će ga gledati i šta će. To je ipak neko rešenje, ali je emotivno teško. I dok jedni staračke domove vide kao mesto za nemoćne starce koji žive u izolaciji, za druge je to mesto gde naši nemoćni i ostareli roditelji mogu dobiti medicinsku negu, nadzor, druženje i aktivnosti. Proveravali smo šta je preduslov za pokretanje postupka za ovaj vid zbrinjavanja. To lice mora dati svoju saglasnost i svoju izjavu volje. To je preduslov. Ako ima srodnike, mi njih tada upoznamo, vaš tata, vaša mama želi da ide u dom, tako dalje i tako dalje. Ponekad deca kažu, jao, pa šta će, pa dožive to kao sramotu i šta znam, ali to je prosto ljudi doneli odluku i žele. Može da podnese zahtev i sin, i čerka, i bratanac, bratanica, može i neko ko je od srodnika, ali mi tada moramo da uđemo u proceduru, da proverimo da li su interesi te osobe stare na bilo koji način ugroženi. U opštini Stara Pazova oko 50 lica smešteno je u gerontološke centre, a preko 70 se nalazi u specijalnim domovima i ustanovama za lečenje, navode u Staropazovačkom centru za socijalni rad i dodaju da briga same ustanove o ovim licima ne prestaje onoga trenutka kada se lice smesti u starački dom.